Pokret Dveri je u okviru predizborne kampanje održao u nedelju 2. marta konferenciju za medije u borskoj kafani Hajduk Veljko. Srpska priča u srpskoj kafani nije slučajna jer je kafana jedna od najstarijih institucija. Jedini neokupirani deo Srbije i mesto odakle su oduvek kretale bune protiv nepravde, rekao je na sinoćnoj konferenciji nosilac liste Pokreta Dveri Boško Obradović. Ovdje se susrećemo sa svojim narodom, ovdje razgovaramo i dogovaramo se sa svojim narodom i odavde počinje povratak naroda u politiku. Narodna skupština će biti ponovo narodna, a ne skupština u kojoj sede predstavnici stranaka koji lobiraju za strane banke, za strane firme i strane investitore, dok za domaćeg privrednika, domaćeg poljoprivrednika, za sirotinju nema ko politički da zastupa u Skupštini Srbije. Zato Dveri. To je jedini pokret koji je okrenut pravoj Evropi, ne tehnokratiji briselskoj, nego autentičnoj Evropi, pravoj. Znači nismo za izolaciju. To je jedini pokret koji srpsko rasejanje podržava i to je jedini pokret koji drži do istinske socijalne pravde, jer u Srbiji nema ni levice ni desnice, svi lažu i falsifikuju. Jedino Dveri govore istinu. Pokret Dveri predvode mladi ljudi. Veliki broj starijih, uključujući i moju malenkost, su se pridružili jer su procenili da su posredi časni i pošteni ljudi koji donose nešto novo našoj Srbiji. Za njima se ne vuku nikakvi repovi, nema nikakve korupcije, nema nikakvog lošeg glasa. Oni zapravo oličavaju ono što je prava i svetla budućnost ove zemlje. I to je razlog što sam ja već u ovim podmaklim godinama, a sa iskustvom negdašnjih disidenta i tvorca dveju stranaka, rešio da svojski podržim Dveri i da učestvujem u izbornoj kampanji.